Kalivita je kompanija posvećena zdravlju i zdravom stilu života koja je osnovana pre 30 godina od strane vizionara i biznismena po imenu Jerry Hargitay. Njegov san je bio da inovativan, slobodan i fit način života kojem je bio svedok kao mladić u Kaliforniji omogući da bude dostupniji i u drugim delovima sveta. Od tada, naš pristup zasnovan na zajednici privukao je blizu 3 miliona ljudi širom sveta da nam se pridruže na našem putu ka zdravijem i boljem životu. Danas Kalivita je prisutna u više od 40 država širom sveta i nudi više od 100 proizvoda vrhunskog kvaliteta, prilagođenih vašim specifičnim zahtjevima i potrebama, uključujući vitamine, minerale, ukusne voćne sokove, organsku kozmetiku i ionizatore vode. Naši proizvodi se proizvode u farmaceutskim uslovima u Sjedinjenim državama, strogo se pridržavajući striktnih odredbi CGMP kontrole kvaliteta i FDA propisa. Iako se visokokvalitetni proizvodi sami po sebi dobro prodaju, najveći sastojak uspeha Kalivite je bez sumnje čitava zajednica istomišljenika koji su tu da vam pomognu da izgradite svoje poslovanje. Put do uspeha je da pomognete i drugima da ostvare uspeh. I baš to prijateljsko okruženje u kojem se uzajamno podržavamo privlači toliko ljudi u Kalivitu. Svake godine organizujemo više manifestacija kako bismo proslavili jedni druge i naš zajednički uspeh. Bilo da je to na zlatnim plažama Kariba ili Palskoj dvorani u srcu Londona, naši najuspešniji članovi mogu da se okupe i osete topli sjaj zajednice. Vodimo računa o tome da naši članovi znaju da su oni pokretačka snaga ove kompanije. Iako se svaki posao zasniva na brojkama i rezultatima, mi u Kaliviti shvatamo da je briga o ljudima na prvom mestu, što kao rezultat ima veći i stabilniji uspeh. Kalivita je share marketing kompanija. To znači da novac koji bi tradicionalne kompanije koristile za oglašavanje mi vraćamo ljudima u vidu finansijskih podsticaja, bonusa, automobilskih programa i ekskluzivnih nagradnih putovanja. Nudimo širok spektar obuke putem Kalivita Akademije i putem online alata, ličnih konsultacija kao i seminara, tako da možete odmah početi snažno jer vaš uspeh je i naš uspeh. Zbog načina na koji je naše poslovanje uspostavljeno, ostvarivaćete stalne pasivne prihode što vas čini slobodnima za rast i razvoj, kako karijere, tako i u ličnom životu. Postati naš partner znači to da vaše radno vreme i prihodi u potpunosti zavise od vas. Bilo da tražite samo neki dodatni posao ili samostalan posao sa punim radnim vremenom, partnerstvo sa nama daje vam slobodu izbora. Možete da iskoristite svoje prednosti, bilo da ste društveni leptir ili digitalni nomad. Vaš pristup u potpunosti zavisi od vas. Dok se tradicionalne kompanije bore sa revolucijom rada od kuće, mi nudimo pa čak i podstičemo životni stil rada sa bilo kog mesta. Šta nas čini drugačijima? Pružamo ljudima kvalitetne suplemente koje će voleti i pomažemo im da poboljšaju svoje zdravlje i blagostanje. Zaradite provizije na osnovu vaše direktne i indirektne prodaje putem dovođenja osoba sličnog načina razmišljanja. Kalivita ponosno i velikodušno priznaje i nagrađuje izvanredne rezultate. Da bismo pokazali da mislimo ozbiljno, jedino što morate uložiti je samo vaše vreme i trud. Ovde smo da promovišemo jako i zdravo preduzetništvo i da obezbedimo stabilnost i dugovečnost. Sve što vam je potrebno je volja i internet konekcija. Pridružite se našoj proverenoj i dokazanoj zajednici kvalitetnog života i hajde da zajedno izgradimo vaše sopstveno preduzetništvo za kvalitetni život. Svi mi u Kaliviti ćemo biti uz vas na svakom koraku. Kontaktirajte vašeg Kalivita sponzora za više detalja.